Lepo kad se naštulaš, pometnuje se, baj. Da. Još ja potruću. Da, da. E, mnogo je vruće. Mnogo je vruće. O, Vanja i Katarina su verovatno u nekom divnom hotelu. Uživaju i mnogo im zavidim. Ti je izludala kad mi je rekla Jasminonu. Zašto? Pa ne znam da... Posluha kad si mi ti rekao da si pričao sa bakijem i sa Natalijom. Pa i ja sam, pazi. Znaš, ne mogu da verujem. Ako je sve to igra... Ne, ako je sve to igra, ne mogu da verujem da neko spreman da... Da toliko igra i ono da... Da ne preza ni od čega i da vamo priča jednu priču, vamo drugu priču, a tebi kaže ta priča ne postoji. Gdje, ko ne radi, ko ino pošari je neka nosi da. Kuće, puta. Reci, rekao je gazda. Moramo mi je sve. Ovo je život. Ovo mi je život, ne bi nikad ovako živio. Da, ovo ti je, vrati, pakao. Pakao. Ne mogu da to ćete vratiti u 21. vek. Mogu mi lepši, i meni. Ne mogu. Znači da živim ovako. Treba te, ne? Šta je ljubav, mamu? A? Najlepši sta na svetu. Vidi, pokretam se sve. Ja sam morao da popričam sa njim, ne radi, prvo radi mene i njega, radi mog i njegovog odnosa. Jer ne želim da... Da sam ja kao s nekim navodno drugar, a nisam, i vidim da, da više nismo dobri. A znam da se ta priča, da se to promenilo zbog tebe. Ljubav. To mi nedostalo uvek. I sad baš ponovno, isto. A ovde je mogo da bude, bar imam podivac. A mogo je, malo je falelo. Mogo je, ali nije. Mogo je. Ti kako viski da usne ono je. Evo ga se. Molite. To imamo! Idemo. Koliko si ti grub? Dođamo. Moram tomu da budem grub, zato što... A ne možeš! Pa moram malo. Ne možeš. Ne mogu, razumiješ. Ne mogu skontroliš. Ne mogu skontroliš. Gdje si, Peti? Ugubi se. Ajde, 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 ovo da sjedemo u časih gdje smo hotel. Ja ne mogu da uđe. Jel bilo šta? Dobre, dobro. Imaćemo bebu! Za 9 mjeseci dobit ćemo bebu. Pa kako kad vam čovjek donao kurtone, kako bebu? Ekreme, daj ovo da iskidemo časno, ajde. Pukli! Da! Ajde, pukli! Čekaj, nisi znači da... A smo shvatili da vam ne trebaju? Šta kad ne možeš da uđeš? A da, vidi da uđeš. Pucu još mi, tebe šta je ovo? Sve se spaci, pusti, jeba ćemo. Brate. Majke, ovo je. Idi, kako vas čekam? Jel bilo nešto, brate? Jel bilo nešto? Brate, čestitaj mu, brate. Ajde, brate, čestitam, ajde. Dobit ćemo bebu. Čestitam, čestitam. Ostavi da ostaje, jeba. Dobit ćemo bebu. Jo, jeco, šta je ovo? Bruski ispo, na mesti, na mesti. Nije Bruski, majci. Deste, majci. Baki, on ćeš ovo! Gdje, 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 samo ga će, molim te. Ljudi, znate kako nam je bilo? Brate. Znate kako nam je bilo? Ja ne mogu. Kada? Jel bila kada? Znači, nije čuo. Kada? Napunila si kada, da? Žuzi, grana, znači, full, piće, masaže. Sve. Sve, sve. O to? Gdje, da sam mi bilo? Ne. Sve smo imali, masaže, kade. Ma, da, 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 sve, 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 joj. Gdje si gazda, kako si? Čekaj, bilo tuširanje? Bilo tuširanje samo. Kada, tuširanje? Kada, napunio kadru, brate, uuuu! Možda ga. Klopa ekstra, majke. Klopa ekstra. Ako, brate, ako, brate, ako! Ajde, danas ne jedete, onda ništa, ne vjerujem. Ne, sad nismo jeli, jeli smo doručkali. A ručak i vezali. E, pustite vi kadu i tuši to, nego se desilo nešto, manjte vi ja ulici u bebu. Već je za 9 meseci. A znako, Vendi, pustite vi što ste jeli i filio. Ćao, majko. I ja sam zahvala na nešto što je već rekla, ovaj, Bane tu posle farme, Leskovac ga čeka, familija, mi smo sve dogovorili. Da li je Baki pokazao dozu ljubomora, još uvek ne znam. Nisam Don Juan, mogu da budem izigran, kapiraš? Mislim da su moje emocije čistije od Bakija zato što su moje emocije iskrene. Kad sam pokušao jedan put, dva put, tri put,
Mogu ja još da pokušam, nije problem. Baki mi je drag na jedan način, Bane mi je drag na drugi način. Tako da te dve emocije ne mogu da uporedim. Ja nemam potrebe da se nešto povlačim u smislu da ja sad kao idem od kaće. Rekao sam to da ne verujem nikom više, sada pogotovo. I mislim da će tek sad naša priča imati pravu radnju.